Učenici i profesori ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi ostajali su u mraku tokom nastave, pre svega u zimskim danima kada se dešavalo da osigurači zbog preopterećenja pregore. S druge strane, troškovi potrošnje električne energije u ovoj obrazovnoj ustanovi nisu zanemarljivi, a zamena postojeće LED rasvetom u svih 16 učionica i drugim prostorijama škole znače veliku uštedu. To nama za funkcionisanje treba određena količina električne energije, ali samim time što se trudimo da je uštedimo, da kažem, ponašamo se štedljivo, ponašamo se ekološki, to nam je cilj. Za postavljanje LED rasvete u ovoj školi pokrajinska vlada opredelila je nešto više od 2 miliona dinara, dok će opština Stara Pazova sufinansirati realizaciju projekta za preko milion dinara. Korisnici će obezbediti i kvalitetniju rasvetu i manje finansijskih sredstava će se izdvajati za plaćanje električne energije, ali i ne manje važno, mnogo manje zagađenje životne okoline kroz savremenu LED rasvetu. Realizacijom 23 projekta štedljive rasvete na teritoriji 14 vojvođanskih opština ostvarit će se ušteda od oko 8,5 miliona dinara na godišnjem nivou, dok će potrošnja električne energije biti manja za gotovo milion kilovat sati.